Ko ti je bio najopasniji napadač koji si čuo? Ibrahimović. Ime je znao se. Fizički moćan? Sve. U svaku situaciju znao šta treba raditi. Nepredvidljiv bio. Imao je nešto što drugi nisu. Ako si ga udaro, jak ja. Mogao je odigrati loptu, dupli pas, mogao ti gurni kroz noge. Ono sve je znao da je. Glavom igrao vrhunski, kontrolu, sve. Evo jedno pitanje, kakav je bio odnos Joe sa Zdravkom Mamićem? Ja sam imao jako korektan odnos sa njim. Ja za njega ne mogu ništa loše reći. Što se tiče moje osobne stvari, kad je god nešto rekao, dao mi ruku, uvijek bilo tako. Za ove druge stvari, to nije moje da ja pričam o tome.